Spomenuo si Zvezdana Terzića, ti ga znaš još iz perioda dok si igrao za OFK Beograd. Koliko je njemu bilo teško da Zvezdu digne, jer Zvezda zaista bila u jako lošoj situaciji, onda se u nekoliko godina to promenilo nabolje. Pa znate kako, iskreno vam kažem, bez neke lažne skromnosti, ja mislim da je Zvezdan Terzić jedini čovjek bio u onom trenutku koji je mogao da napravi Zvezde to što je, što da Zvezdu vrati u neki normalan kolosek i da Zvezdu digne. Zvezdan Terzić, ja mislim, jedan najsposobnijih fudbalskih radnika, kogo šta misli o njemu, jedan najsposobnijih fudbalskih radnika u Srbiji i ja gledam tako i lično i privatno i naravno sa sportske strane. Videli ste iz OFK Beogradu šta je napravio dok je bio u OFK Beogradu koliko godina. Odlaskom njegovim iz OFK Beograda, OFK je, da kažem, ugašen klub. Nažalost, OFK je moj klub. Ja volim OFK, ali eto vidite da kako jedan čovjek može da odlaskom njegovim da sve stane. Tako da, ovim putem bi apelovao sigurno na vlast Beogradsku, na vlast Srbije i na vladajuću strukturu da pomognemo OFK Beogradu da se vrati na stare slave i na stare uspehe, jer stvarno OFK Beograd je potreban srpskom futbalu, srpskom sportu, jer OFK Beograd je, ja mislim, posle Zvezde i Partizana, ajde, čast Vojvodine, a sigurno klub koji je mnogo dao igrača i mnogo dao reprezentativaca i nadam se da će OFK da se vrati na stare slave.